Ne znam da li u ovom trenutku u Pirotu, osim Keja, postoji neko lepše mesto gde bi ovako sa dečicom izašli. Ovo je u okviru vašeg programa, je li tako? Jeste, mi imamo jesenje izlete redovno svake godine i ova je druga grupa iz vrtića Lane koja je došla na jedan jednodnevni izlet ovde u centru grada, u prelepom parkiću na Kaleu koji je sad sređen i bezbedan. Juče je dolazila grupa iz vrtića Bambi, ja sam u svojstvu saradnika za fizičku kulturu, tako da smo sa ostacima došli zbog bezbednosti dece. Eto, velika, lepa stvar što imamo takav prostor koji je do juče malo da ne bio ruglo, sad je stvarno i čisto i bezbedno i zadovoljstvo je što ne moramo da opterećujemo roditelje da plaćaju autobus do van grada, do nekih lokacija koje su van Pirota. Ovde nam je sve maltene na 10 minuta peške do vrtića i deca uživaju kao što vidite. Sa vaše strane, ovo će biti dobro, deca su na vazduhu, trče, dakle, ovde je u pitanju zdravlja, pretpostavljam da će vaspitačice neki svoj deo, da tako kažem, uraditi ovde deci, objasniti prirodu, zelenilo, jesen i tako dalje. Tako je, govore se deci i imamo i tematike vezane za jesen, za godišnje doba. Drugo, deca malo skupljuju i kestenje, to je jedna aktivnost koja mi je interesantna, onda kasnije imaju te kreativne radionice, razvijaju finu motoriku sa tim plodovima kestena. Drugo, gledaju Momčilov grad, nešto se malo i o istoriji kaže, imaju i sportske aktivnosti, malo tu igramo futbal, malo se istrče, brzo se vrate u vrtić, tu nešto i pojedu, užine i baš je lepo. Predivno mesto, ovo što je komunalac uradio, to je, da tako kažem, i za dečicu, za vas, ali vidim i mame i tate, deke i bake izlaze i sami i sa decom. Pa jeste činjenice da... U centru grada to imamo. Radnije su Pirotjanci izbjegavali ovaj prostor zbog toga što je stvarno bilo i prljavo i nehigijenski, tako sad je to sve sređeno i već se vidi, dolaze i djaci kada imaju pauze u školama i tako, tu je sve čisto. Ono što se meni sviđa što vidim da ima dosta ovih kanti za smeće koje se koriste, ljude je prosto sad sramota. Održava se sve čisto. Tako i mališani, sve što imaju za bacanje stavljaju u kante za smeće, time ih vaspitavamo da se više nikad ne ponovi onaj period kad je ovo bilo ruglo, nego da se vodi računa, jer ako mi ne vodimo računa o svom gradu i ako decu ne vaspitavamo i ne učimo tome, onda definitivno ne možemo ni da očekujemo da bude lepo čisto. Profesore, sve za uživanje. Jeste. Svaka čast. Hvala puno. Hvala komunalci za sve.